Отварення канцелярії амбасади Росії у бані Луце. Овде, овось граді, чи біти отворено, те чи ускоро почити з радом ново дипломатсько представніщо Руської Федерації у Боснії і Герцеговіні, као огранат матичне амбасади Росії у Сараєво. Кої се на таков начин придружила бройном низу земаля, кої веч імою своє канцелярії у бані Луце. Часть мені і велико задовольство, та тим поводом наявим бурбоговорника, Негову Екселенцію, амбасадора Руської Федерації у Боснії і Герцеговіні, господіна Ігора Калабухова. Дозволите, Ваша Екселенція. Дорогі приятелі, поглядайте в ово, благолепие. Чак и природа и время су на нашей стране. А я бих рекао и история есть на нашей стране. Данас имамо посебан дан, историйский дан. Имамо прилику да присутствуем по своему посебному догаджаю, догаджаю, за кои смо веч дуго спремали, те догаджаю, кои смо одавна чекали. Сјећам се времена кад нисам био још амбасадор овде, бавио сам другим функцијама у својству саветника, у својству заменика амбасадора, али већ тада сам се бавио питањима будућег отварења руског дипломатског представништва у Бани Луци. I sada je konačno došao taj dan kada zvanično i svečano otvaramo kancelariju ambasade Ruske Federacije u Bosni i Hercegovini u Banju Luci. Jako se tome radujem, a mislim da se i svi prisutni raduju se sa nama. Tim povodom želio bih da izrazim posebnu zahvalnost predsjedništvu Bosni i Hercegovini, koje svojom odlukom omogućilo otvaranje kancelarije, kao i Ministarstvo spoljnih poslova Bosne i Hercegovine na poslovnoj komunikaciji po ovoj temi. Ali posebno se zahvaljujem rukovodstvu zvaničnicima Republike Srpske i posebno predsjedniku Miloradu Dodiku na podršci i razumevanju i rješavanju svih pitanja. Predsjedniče, hvala vam na inicijativnost, na snagu, na kreativnost koji su vrlo potrebni u ovi vremena. Od svega srca hvala arhijepiskopu i mitropolitu Banjolučkom Jefremu za naši razgovori, za komunikaciju i za ovaj značajan sporazum. Smatramo da novu kancelariju vemo važnim elementom u našoj saradnji sa Bosnom i Hercegovinom, pogotovo sa Republikom Srpskom, sa kojom je Rusija uspešno razvijala i unapređuje odnose strateškog partnerstva. Još jedan dokaz tome je nedavni sastanak naših lidera, predsjednika Ruske Federacije Vladimira Vladimiroviča Putina i predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, gdje su rasmotrena bitna pitanja i postignuti dogovori koji su osnov našeg rada. Nadamo se i računamo na dugu i pozitivnu djelatnost našeg novog diplomatskog predstavništva. Vrata kancelarije su otvorena za sve građane Republike Srpske, bez obzira na nacionalnost i državnost. Svi radovi vezani za otvaranje kancelarije bili su izvedeni na osnovu odredbe predsjednika Ruske Federacije Vladimira Vladimiroviča Putina. Naravno da je ogromnu pažnju ovoj temi posvetio i ministar spoljnih poslova Ruske Federacije Sergej Viktorović Lavrov.
Он и данас са нама, макар из Москвы, али я се надам, да ми ћемо имати могућност да га видимо овде, лични Бане Луце, посебно у контексту градње и отварање, будуће отварање Крунско-Српског храма у Бане Луце. Сергей Викторович, извольте. Уважаемый господин президент, дорогой Милорад, дорогие друзья, коллеги, добродавны, добродошли, добрый день, добро пожаловать. Рад приветствовать. Драго мне, что могут да вам пожелим добродошлицу на церемонии отварения канцелярии амбассады Русской Федерации в Боснии и Герцеговине в граду Бане Луце. Данас имамо право славля поводом исцеления, ер из диплома то негово радно место, если друга случа. Прие свега желю бих да честите моим коллегам и нашим приятелям у Републике Сербского водивен догаджаj. Išli smo ka ovom cilju nekoliko godina. Urađen je obiman posao, čiji su rezultati vidljivi danas. Trenutak je zaista istorijski. Nije to svakidašnji događaj da se u svijetu otvori novo diplomatsko predstavništvo Ruske Federacije. Veoma nam je drago što se ovo događa u prijateljskoj Republici Srpskoj. Širenje diplomatskog kora u Banju Luci svjedoči o povećanju značaja i autoriteta Republike Srpske kao učesnika u međunarodnim procesima u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom. Želio bih da se zahvalim svima koji su učestvovali u ostvarivanju ovog zahtevnog projekta. Prije svega, zahvalnost rukovodstvu Republike Srpske i lično gospodinu predsjedniku Miloradu Dodiku, koji su od samog početka posvećivali značajnu pažnju svim pitanjima vezanim za ovu inicijativu, te su pružali sveobuhvatnu pomoć njihovom najbržem rješavanju. Iskreno smo zahvalni episkopu Banja Lučkom njegovom preosveštenstvu Jefremu, što je pružao ovoliko divnu zgradu za smještaj ruske diplomatske misije. Ubeđeni smo da će posebna istorijska i duhovna atmosfera koja tamo vlada inspirisati naše kolege da kreativno rješavaju zadatke sa kojima se suočavaju. А задатака има більше. Наші вези з Републікою Сербською данас доживляють невідені успіхи. Контакти на найвищому і високому нівелі постали соредовані. Одержався інтенсивний і поверхневий політичний діалог, включаючи і на парламентарному нівелі. У Републіці постали великі російські приватні суб'єкти, де се реалізують значні інвестиційні проєкти. Успоставлені су розгранати вези в області культури, образування, науки і спорту. Sve ovo formira obimnu bilateralnu agendu, koja mora ne samo da se aktivno realizuje, već i stalno da se ažurira uz potrebu za novim pravcama i oblicama saradnje. Prioritetno pažnje ćemo posvećivati izgradnji Rusko-Srpskog hrama, kao i kulturnog i duhovnog centra u Banja Luce. Smatramo da je ovaj projekat najvažnija komponenta za jačanje bratskih spona koje vezuju naše narode. Nastavit ćemo da razvijemo kontakte između univerziteta u Rusiji i Republice Srpskoj. Pozdravljamo početak rada Centra za otvoreno obrazovanje na ruskom jeziku i predavanje ruskog jezika na univerzitetu u Istočnom Sarajevo, kao i djelovanje njegovog ogranka na univerzitetu u Banju Luce. Sa toplinom u srcu vidimo koliko su jake i iskrene tradicije antifašizma kod srpskog naroda. Republika Srpska je zaista uporište istorijske istine i borbe protiv pokušaja iskrivljavanja istorije. Godišnje masovne akcije besmrtnog puka su jasna potvrda toga. Подвиги наших предака не смеют да се заборави. Овде смо са вама на једној, једино истинитој страни истории. Заедно ћемо наставити да бранимо истину, свободу и правду. Као што видите, чиста задатака је обимна и, наравно, није ограничена наведеним темама. Мојим колегама, сарадницама, канцеларија, амбасаде, увек је драго да комуницирују са пријателјима,
повністю отворені за нові ідеї, хабо да сейош піш спріжимо і поширюємо взаємну користь старання у інтересу ячення міра, стабільності і без'єдності. Данес ми направили вема бажан фора по тому правцу. Наставимо пуск заєдно. Рачунам надалю подорство соме от страни Градської управи баня Луке, као і руководство і свій граджа на Братської Републіки Сербської. Хвала і все найліпше.